Ministar Vučević istakao je da je stav Azerbejdžana iskazan prilikom glasanja u Savetu Evrope potvrdio tradicionalno prijateljske odnose dve zemlje, ali i principijelan stav po pitanju očuvanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije. Tokom sastanka ministar Vučević izrazio je zadovoljstvo dosadašnjom vojno-ekonomskom saradnjom između dve zemlje i istakao podršku naporima da se prethodno definisani projekti zajedničke saradnje realizuju u što kraćem roku. Ministar Babajev zahvalio je na prijemu i iskazao interesovanje za razvoj saradnje Srbije i Azerbejdžana u oblasti odbrambene industrije. Na kraju sastanka ministar Vučević pozvao je ministra Babajeva da u septembru poseti Međunarodni sajam naoružanja i vojne opreme Partner 2023 koji će se održati u Beogradu.